to se dešava kada vas mapa prizove. Nekome treba naša pomoć? Mapa je prizvala nas? Da li sam pomenula da sijamo? Pa, gde smo tačno u Ekvestriji potrebni? U stvari, mesto na koje idete čak i nije u Ekvestriji. Wow, to je skoro van stola. Ali šta je to čak tamo? Mont Aris. To je dom hipogrifa. I tamo ste se zaputili. Moj mali poni, moj mali poni, što prijateljstvo sada donosi. Moj mali poni, da mogu da dele sa mnom vaše avanturu, zabavu, ljubav, hrabrost i odanost, da budu dobri, veseli, čarolijom smo vezani za kraj, ste meni najbolji drugari. Moj mali poni, prijateljstvo je čarolija. Kopno ili more? Stvarno ne moraš da ideš sa nama, Twilight. Sami ćemo da se pobrinemo za ovaj zadatak. Da! Znam to, ali nisam sigurna da poniji koji vas vole žele da idete tako daleko same. Sem toga, imam posla u vezi sa školom da obavim na Mont Arisu. Ovo odobrenje je za Silverstream. Veoma je važno da ga njeni roditelji potpišu. Ili inače, ništa od izleta. Zvuči kao da neki poni samo hoće odmor. U redu, da, želela sam da posetim Mont Aris od kada su se hipogrifi vratili, ali to je samo istraživanje. Silverstreamin brat će nas tamo dočekati i pokazat će nam njihove kuće. Wow, imaju više od jedne kuće? Izgleda. Društvena struktura hipogrifa i morskih ponija je donekle zagonetka. Ukrcavanje, poslednje stajalište, nova stanica Mont Aris. Nadam se da će bude zapameti. Vrti se, jedno čekam da stignemo. Ne znam da li bih voljela da budem hipogrif. Delom ptica, delom poni. Ja sam zadovoljna i svojim ponijevskim delovima, hvala. Ja mislim da su hipogrifi prilično sjajni. Naučila sam sve o njima od Applejack. Svi hipogrifi su nekada živeli srećno na Mont Arisu. Ali kada ih je Storm King napao, koristili su čarobni biser da bi se pretvorili u morske ponije i pobegli u podvodnu bezbednost Sekvestrije. Onda, u bici kod Canterlota, kad je Applejack porazila Storm Kinga... Čekaj, šta? Rekla vam je da ga je ona pobedila sama? Možda nije tačno tako rekla, ali tako je priča bolja. Poslednje stajalište,